Dragi naši, dobar dan. U ovom videu će vam Sandra, moja sestra, pokazati na koji način da pripremite zaista najlepše kuglice sa kikirikije. Ide tu još puno sastojaka, veoma su dekorativne, idealne su za neka veća slavlja, ali možete ih napraviti i za, na primjer, nedeljni ručak ili kad imate neke goste, zaista su jako lepe i veoma ukusne. Evo vidite kako lepo izgledaju. A sada krećemo sa pripremom. Prvo ćemo ušpinovati šećer. Ovdje imamo šećer i vodu. Još od sastojaka ćemo koristiti mleveni keks, ovo je plazma, ali vi možete koristiti i neki drugi. Ako budete koristili posnu čokoladu i postan keks, ovo može biti i postan kolač. Imamo margarin, čokoladu, kikiriki, kokos, nešto malo kikirikija ćemo krupnije samleti jer on ide preko za ukrašavanje. Pa evo počinjemo sa pripremom. Ušpinovat ćemo šećer. 150 g šećera je potrebno ušpinovati sa 1 dl vode. U to ćemo kasnije dodati 100 g margarina, može i malo manje. 2 štangle čokolade, 150 g ispečenog i samlevenog kikirikija, zatim 100 g kokosa i 200 g mlevenog keksa. Mi smo koristili plazmu. Šećer se i dalje špinuje i uskoro ćete vidjeti kako treba da izgleda ušpinovani šećer kada je potpuno gotov. Evo kako da prepoznate. Ukoliko se polako slivaju kapi, znači da je zaista dobro ušpinovan šećer za ovaj kolač. Vidite, polako ide. U početku je to bilo jako brzo. Znači da je dobro ušpinovan šećer. Sklonit ćemo sa vatre i odmah u to dodati margarin, a zatim čokoladu. Kao što sam rekla, dodajemo 100 g margarina, može i malo manje, 2 štangle čokolade, zatim 150 g ispečenog i samlevenog kikirikija, 100 g kokosa i 200 g mlevenog keksa. Koristili smo plazmu. Margarin i čokoladu ćemo prvo dobro otopiti i dobro sjediniti sa ušpinovanim šećerom, a zatim dodajemo ostale sastojke. Treba malo strpljenja, ali zaista je neophodno da se sve dobro sjedini da bi kolač uspeo. I sada ćemo dodati preostale sastojke. Plazmu. Zatim kokos. I kikiriki. Ovdje vidite flašicu ruma, dodavat ćemo malo ruma, u zavisnosti od toga koliko je ušpinovan šećer, zavisi i koliko ćemo tačno ruma dodati. Vi ćete to najbolje proceniti kada budete sami pravili, a uskoro ćete vidjeti koliko je Sandra stavila. Otprilike je za sada dodata jedna kašika. I sada testo mesite rukama. Po potrebi naravno dodajte još malo ruma. Ovdje je otprilike otišlo oko 3 kašike ukupno. Sjedinite sve ovo dobro rukama,
a zatim oblikujte kuglice. I evo vidite kako izgleda kada je sve dobro sjedinjeno. Kuglice će se prilično jednostavno formirati. Kuglice pravite one veličine koje vi želite. Naravno, uvijek je bolje da budu manje. Stavite papir za pečenje na poslužavnik zato što ćemo preko stavljati čokoladu pa će biti lakše da se odvoji. Prvo ćemo formirati od cele smese kuglice gledajući da budu približno iste veličine. A zatim ćete vidjeti na koji način da pripremite glazuru od čokolade i kako da je stavite. Ovo su možda najukusniji kolači sa kikirikijem koje sam jela. Moram da napomenem da inače kikiriki ne volim, ali u ovoj Sandrinoj varijanti zaista su kolači veoma, veoma ukusni. Ovdje imamo čokoladu i margarin koji ćemo otopiti na tihoj vatri i dodat ćemo ulje. 100 grama čokolade smo pomešali, znači sa 40-50 grama margarina rastopili i potrebno je to dodati 1 do 2 kašike ulja da se lakše preliva. A možete da dodate i još malo čokolade. Potrebno je da se dobro otopi čokolada, ali znači na laganoj vatri. Sada ćemo prelivati kuglice polako. Za ovo je potrebno malo strpljenja, ali vredi pošto je ukus i izgled odličan. Sa strane vidite pripremljeno oko 50 grama krupnije mlevenog kikirikija koji ćemo stavljati preko i to će dati poseban izgled našim kolačićima. Po malo kikirikija stavljate od ozgo. I imat ćete prelepo dekorisane, a i veoma ukusne kuglice. Nadam se da vam se i ovaj video recept dopao. Ostavite nam vaš komentar ako budete pravili ove kuglice ili ako imate neki sličan recept. Lajkujte, šerujte na vašim društvenim mrežama. I evo uskoro ćete vidjeti kako izgledaju sve kuglice kada su gotove. A za ukus kakav je to morate da proverite tako što ćete napraviti ove kolače. Puno pozdrava od vaše Milice i Sandre. Prijetno!